Dobro večer, Katarina. Ako bez mene ti sva ne da, i bre ruža bude ne da, ra. Živi moje milo, ko da me nije bilo, ima i sina i do. Mali plavo ko si, nek tvoje ime nosi, biću na sigurno, biću na sigurno. The Secret Man. Čekaj, šta ovo sve?